Pitaj mu što izlazi u koliko je stao. Ali ipak da se proverimo. Radite. Dobar dan. Da vas pitam, polako. Od kad ste čekali? Od kad? Od 9:30. Čekate? Pa da. Pa sad ste izašli? Da. I šta sam rekli? Pa ništa, kaže, dobro je. Ali mora se čekat, gleda koliko je gužva tu. Gleda, gužva. Vi od kad čekate? Dođeš u 9:10, pa od mora čekat. Hm? Od 1. Od kad čekate? 10 do 12. Dobro. Koliko vremena otprilike treba za jednog? 4 sata. Da čeka. I možda malo jače. A koliko ekipa ima? Mislim da su, da ordiniraju 3. Koliko lekara ima? 3. Ti, dečko, koliko čekaš? 2,5 sata. Hajde da prođe malo, Jana. Vi, koliko čekate? 4 sata. 4 sata. Pa nije vam dobro? Nije. Ti, devojčice? Isto. Isto. Jel mogu samo malo proći? Možemo se zvoditi. Da, moj baš. Opa. Dobar dan. Dobar dan. Ako je dobar uopšte. Ako je dan dobar. Sad ste na redu, od kad čekate? Pa evo 4 sata već. Gospodje, koliko ima lekara tamo? Ne znam, 3 lekara, valjda 4.